Treba nam ovu dasku slomit, Niđo. Za vatre malo je suva da bolje gori. Ti to možeš i glavom slomit. Daj. Ajde. Popio, popij pive malo. Popij pive. Ajde. Pali motorku. Pali motorku. Pali glavom. Brže treba me. Ajde. Joći, jači. Ovo nema na Jes ti ovo? Javi ga, nije puklo. Nije. Ništa, pali ovako. On će reći, ja budala, idu udario se. A znaš što ovo ne vrem pušiti? Ova plastika... Nije udario.